znam da je to tako, da su Nemanjići na dvoru služili tepečku rakiju. Tepečku, a kad kažem tepeče, to je jedno selo udaljeno od Tadenja, jedno možda 10 kilometara. Mi pripadamo tom tepeču. Ovo je zaseok Tadenje. To je neka bila mesna zajednica. Tako da to, kad kažete tepeče, to se misli i na Tadenje. Ili kad kažete Tadenje, misli se na tepeče. U vreme vaše mladosti pekli ste i rakiju. O, sve sam ja na stube uđem u kacu, pa vadila iz kace, a jetrva me čeka da uzme kofu da sipu kazan. A jeste pili rakiju? Pa, jedama sam se u životu napila pladnjače. To je jedama bilo u životu. Više nikad. I kako vam je svet izgledao onda? Pa mi smo odaljeni od sveta ovde. Pa nije me niko ni vidio. Kakva je to rakija koju vi proizvodite? Vidite kako, to je voćna, to je rakija uglavnom od šljive. Znači voćna rakija isključivo šljive. Jer to je tradicija, ne bavim se proizvodnjom ovih drugih voćnih rakija kao što je Dunja, kao što je Viljemovka, Kajse i tako dalje. Isključivo pravim rakiju od šljive. Tradicija, kako ja znam, kod dečko peklo se rakija u mom to domaćinstvu, s razlikom što je nekad je bio kazan, kako da kažem, mi smo ga zvali lepanik. To je kazan bakarni koji je se oziđivo u ciglu okolo i mogo je na dan da se ispeče na taj kazan eventualno 2, maksimalno 3 kazana, znači 300 kilograma tog kljuka mogo da se ispeče. Sve su rakije interesantne, kako za koga. Ja isključivo cenim rakiju od plave ranke naše, koje je imao uglavnom ovde najviše u ovom kraju. Studeničkom? Da, studeničkom, baš tako. Studenički srez, takozvani srez, je ima najviše i ona po meni posle požegače najkvalitetnije. Čak je nešto možda i ispred požegače u kvalitetu. E pa sada probam ovu čuvenu vašu tadensku rakiju. E, nema stolicu. Ajde, živeli. Pa probajte, računam da nećete da mi je pokuditi. Ne, nikako. Baš kako ste pričali. E, klizi. Klizi, odlično. Nećemo da je menjamo. Da je sreće da ovu tepešku, kako ja nazivam, ne samo ja, rakiju, pijemo ne samo ovde, nego i u široj zajednici, u Beogradu, kao što su Nemanjići pili. Da nudimo i gostima koji nam dolaze da je pijemo i mi. Mnogo bi nam bolje bilo nego što pijemo ova pića koja su neproverenog proizvodnje. Koja je cena ove vaše rakije? Ona nema cenu. To je unikatna rakija koja nema cenu. Jer ja ovu rakiju da proizvedem više ne mogu. Jer sada imam 63 godine. Znači, ja je čuvam, to je unikat. On nema, stvarno nema cenu. Ja to pravim za svoju dušu, čuvam za svoju dušu i za goste na meni koji dođu. Svako ko dođe kod mene, on će da popije u rakiju, da li 3, da li 5, koliko može da popije, ništa ga ne košta. Ja za to živim i to mi je merak. Zato ovde upravo i živim. Kad vam to kažem, to malo smešno izgleda da ona nema cenu. Stvarno, da mi sad neko kaže, evo 100 evra, ja ne bih mogao da je dam. To samo isključivo za svoju dušu pravim, i za prijatelje koji dođu ovde i na vrat. A imate toliko za prijatelje? Imam. Imam toliko za prijatelje. Ove rakije što ste probali, ima tu i tamo. Imam mlađih rakija više, ali za mene rakija koja nadlaži od 5 godina u Novom Buretu pa nadalje nije za piće. Ja je ne cenim. A majstore, rakija koliko ima godina? Pa čudno je ako ja kažem da ona stara 40 godina, to malo smešno zvuči, neko će da kaže neskromnost, ali stvarno toliko ima. Ona je zdrava, izuzetno zdrava, ali ona je kalorična, tako da ni te rakije ne sme da se popije, ne znam, pola litra, ali pa i pola litra za merak noćas da popijete nije problem, sutra radite. To je običaj kod studeničana. Kod Studeničana svih, ja mislim da to
preteraću kao kažem da je to jedno od najpoštenijih mesta u Republici Srbiji, Studenički Srez, a ja to zovem od Polumira do reke Brvenica, odnosno do Brvenika.